Kutler, da je Milena Dimitrijević izabrana za predsjednika Skupštine grada. Čestitam Mileni Dimitrijević. I pozivam Milenu Dimitrijević da preuzme dalji rad, a ja se svima vama zahvaljujem. Hvala. Dan svima. Poštovani odbornici, ja vam se zahvaljujem na ukazanom poverenju. Sa pozicija ove funkcije trudit ću se da skupštinska sala u ovom mandatu bude mesto dobre energije, mesto gde će se poštovati pre svega zakon, gde će se poštovati poslovnik o radu i principi demokratije i gde će se donositi odluke koje su u najboljem interesu grada i građana Pirota. Ovo je za mene velika čast i ja vam se još jednom zahvaljujem.